Ti si sada, dragi pošo, tek s pijace što si došo. Na čošku idem di je žagor, otišao sam ja na sabor. Sedi kući, prište izo, hajd se malo stani. Kuce samo nisi stizo, popili smo kafulani. Unuk sedi sam u sobi, šalta Facebook, snima TikTok. Čedo moje, kaži babi, hoćeš da ti razblažim sok? Nemoj, baba, pijem kocu, stoko sam od jutro s bocu. Crno dete ječi baba, nadućeš se kao žaba. I dok deda na ćoški saboriše, u sobi unuk ležeći tviteriše. Baba pije kafu blagu, obojicu i tera vragu. Sabor na ćoški, TikTok u sobi, baba unuku i deti drobi. Ajde deda, ti sad mene služi, a ti dete na polju se druži. Sabor na ćoški, TikTok u sobi, baba unuku i deti drobi. Ajde deda, ti sad mene služi, a ti dete na polju se druži. Koša Bunika osvojio zlato u stolnom tenisu na olimpijadi u Tokiju. Dolovo je samo volao rukomet i danas ima dva sporta, rukomet i fudbal. Taj sport kod nas nikad nije bio plaćen, ne ni dan danas. Bohti Dolovo nije bilo, nije imao klub, nije imao. Ja sam prvo počeo u Delibato, pa sam završio, igrao sam za Spartak i Subotić i tu završio. Sa igram za Vršac i tako. Kantine un nombre.
bio sam pionirski prvak Vojvodine, za vreme Crne Jugoslavije, juniorski prvak Srbije, za veterane igram i dan danas, igram za Vrhas, druga savezna liga, pa imam, na primjer, više zlatnih nego srebrnih za veterane od 40 do 50, 50 do 60. Sam pobjelio sam na Harija u finalu na Kosovu, spao sam u Hotel Grand na Prištinu, kada sam drnio, njega sam pobjelio u finalu, on je bio kao legenda Kosova, neki je Hari, Hipta je neka pobjedin 2-0. Come on, tough guy. I ja u trećem kolu, Lazaro Dreo, neki Liang Goliang, dvostruki prvak sveta, Kinez. Pa šta ako on je Kosovki? Pa šta ti znaš? E bre, on je dvostruki prvak sveta. Pa šta? Pa ti si junijski prvak... Šta? Junijski prvak šta? Nisam sveta, nego sam Srbije. Pa nema veze bre, ajde, buzi peškir. Igraj slobodno, ono, ti kako znam igraš ono kao Nadal, kao Djokovic, ono, spin, topspin, ono, fajterski, napadački, ma ima da ga namuči. Daj bre, ba, samo te igraj. I nema, nema. Vanova razbio i to. Dvostruki prvak sveta. Pravio turnir po Evropi. Moji rođari onda su imali puno zemlje, bogati nisu mi dali da igra stoji tenis. Mi branili da vozim traktor, da radim zemlje, tu mi se volo vozim taj sport. Da su me pustili, ko zna da je mi mene bio kraj. Travolta su me zvali, kako sam dobro igrao. A sad sam, danas volim ono Bonijem, disco muzika i tako ono, igranke, to ono. Volim ono da, razumem što, da džuskam i to, volim. Recimo, čule se igraju, ima jedna rupa na sredini i svako ima svoju rupu. I treba jedan štap, uglavnom sa nekom, što bi rekli, buđom dole. I svako drži svoj štap u svojoj rupi. A jedan koji trli, on tera lopticu da ubaci u srednju rupu, a mi mu ne damo. Kobasice, recimo, igraju se od biber crepa, napravi se poređeno i mi sa određene daljine sa štapom rušimo to. I kad srušimo, on treba da poređa, mi svako ide po svoj štap. Ako on umeđu vremenu sastavi tu kulu i koga prvog dohvati, taj trli. Poređaju se jedan drugom glavu u zadnjicu i druga grupa naskače preko i dok ne istruli kobila da padne. Ako izdrži do recimo, odredimo, brojimo do 5, do 10, onda ta grupa ide na njihovo mesto i tako. E, pa sretali su se, recimo, u bioskopima, pa čak i u šetnjama, bilo je ranije bio korzo. Uveć se izađe da se prošeta po centru, ne ono ulicama kao sad što idu. Ovde se uglavnom skupljali ispred škole sve generacije. Znači uveć dođu ovde ko harmoniku, ko gitaru, ko šta zna da svira i tako se društvo. Recimo onda su bili u modi ispraćaj. To su išlo na ispraćaj
nema, ispaću dole da mi nismo bili. Znači, svi iz centra. To je, znaš, ko... I onda svi oni bitni od u kuće, mi pratimo vojnika, koji nismo ni pozvani. I onda šta smo radili, uveć tako, bio jako lep park ispred Doma kulture. Tu je bilo i drveće i klupe. Onda tu sedimo i onda oni kažu, ej, ajde donesi harmoniku. I malo sviramo. I uvotimo zbog im 5 sati ujutro, ljudi idu da rade, mi sviramo. I onda jednog stavimo na leđa, kao ide u vojsku. I on se tu sa ljudima koji idu na posao pozdravlja, oni mu daju pare kao ide čovjek u vojsku i ko ja crno u vojsku i idemo kući posle da spavamo. I sećam se jedne slave, išli smo u Crepaj, a sutra nas mi trebali idemo kod Ivice da kopamo kukuruz. I onda tamo ostanemo do neka doba, ali idemo ujutro da kopamo kukuruz, znači kompletno društvo, svi. Nas 7-8, svi smo bili u jednim kolima i slušali smo samo jednu pesmu do tamo i nazad i to bomba u grudima od Džakarte. Samo to smo slušali, ništa više. I onda uvijek znamo, nacepamo se svi, ali uvijek u motiku i radi. To nije bilo ovako za 5 dana, nego to se muvalo mesecima. Kreneš u bioskopa 8 dana, ne znaš da li će da je uhvati za ruku ili... Znači o poljubcu ne razmišljaš, to je tek tamo negde, kraj veka. A, korzo, pa to je kao šetalište. Znači ovi koji su imali kuće u centru, oni su bili na prozorima. Tetke, strine, babe. A mi smo se šetali, znači nema ono ni držanje za ruku, ni ništa, nego samo šetnje. I to ideš u krug celo večer, po 10 kruga napraviš. I tu su uglavnom dolazili iz drugih sela, pa su se tako i udavale, ženili se, ljudi dođu. To ti je kao izlog, nađu neku i onda je prate tu, kao na modnoj reviji. To nikad nije bilo direktno sa osobom, nego obično preko neke drugarice, neke poznanice, tako poruke, ceduljice ili usmene. Ja sam igrao folklor dugo. I onda sam išao po kućama da ih učim. Dobijem 2-3 cure i idem da ih učim i onda tu malo i ispadne neka ljubav. Ovde kod nas bilo, još to je moja generacija, još uvijek su odlučivali roditelji, babe, dede i strine. Znači, možete da se zaljubiš koliko god hoćeš. Kad kažeš babi čiji si, nema od ta posla ništa. Nema zemlju, svi proleteri, nemaš ništa. Kad ćeš da živite od ljubavi, nema ništa. Tako da, mnogo su i roditelji razmontirali koje kakvih veze. To su one divlje radiostanice. Imaš gramofon i uveče, sad nije bilo telefona, ti neko naruči pesmu sad. Nego uveče tu ko ti nešto kaže, pa ako se setiš, nisi zapisivo ništa, nego seti se sutra pa tako pozdraviš nekog i... Znači i oni koji nisu volili narodnu muziku, samo zbog pozdrava su morali da slušaju. I ona je dolazila tamo i tako smo se upoznali. Znaš, no kažeš uvijek i da kažeš neku lepu reč. Ali da ti kažeš, ja sam svirao i tako da... I tako smo nekako počeli. I eto već 33 godine. A, pisamo je, to je bilo, znači, samo pisamo je bilo. Ja znam, kupalo se pisma, koji mi logika na trafici. Pa ti čekaš odgovor za 8 dana,
pitaš da izađete na sladoled, pa tek čekaš, ne znam, kad dobije poštu, pa posle 8 dana stiže ti pismo da može da idemo na sladoled, a ne kao sad, i za pola sata smo svi skupljeni. Neko ko baš i nije bio za pisanje, zamolili smo neko ko lepo piše. Zato se uvek te tajne i odavale tako, što ti moraš da zamoliš drugaricu koja lepo piše da ti napiše pismo i onda sutra svi znaju, kao tajnu. Naučiš svašta tu, jeste da se radi, nije to tako kao što oni misle. Uradi se zato što ima, ne znam, 5 brigada po 200 ljudi, to je ogroman broj ljudi, ko sobe po 20-ak ljudi, posebno, mislim, muško, posebno žensko, neki, te kad se poznamo, onda je bilo mešano. I, ma bilo je ekstra, radimo i svako već smo imali organizovanu kulturno-umetnički život. To je, znači, svako veće dolazili, ili su dolazile neke grupe, svirali, ili smo išli negde u pozorišta, išli na bazene. Išao sam ja sa njima i kad su imali takmičenje iz likovnog, uvek sam bio sa njima, dovozio. Ja sam voleo sa njima da idem. Ja volim i sad sa decom. Karneval, recimo, kad je bio prvi put kad smo učestvovali, bili smo porodica Kremenko. To je bilo fenomenalno iskustvo i za nas i za decu. Deca su uživala. Pa smo bili kao Tito i pioniri, to je isto bilo super. Pa Charlie Chaplin, toga se sećam, ne mogu cipere da nađem, moje su sve ono male, 43, onda uzmem u sine njegove neke za izlazak, on je 47, pa sam ih iscepao napred, uništio u cipele da bi išao sa decom vam. Recimo, kad sam bio mlađi, hteo sam da sviram harmoniku. Pa sam kupio harmoniku, ali nisam posle imao para da idem na časove. Tako da, to mi je neostvarena želja. Da, pa peo sam ja dugo i sad idem, sad sviram kontrabas. Pa deda mi je jedan Rus, baba mi je Rumunka. Drugi deda mi je Piročanac, žena mi iz Leskovca. I tako voleo bih da idem u Rusiju, baš bih voleo. Pa makar na dan. Pa znaš šta se radilo tamo? Imali smo, kao neka, to je organizacija bila, nije to nešto nametljivo bilo, kako da kažem. Nego tu su našli, svaki je našao nešto sebe, kako da kažem. Pa onda tu, znaš, smo se družili, ali je škola nas je usmeravala kad smo bili još u niže razrede. Svake godine smo išli na pošumljavanje kad je bilo, pa smo išli na ekskurzije, pa smo išli na, kad je 1. maj, išli smo u Delibetsku peščaru, to je obavezno bilo. 2. maja smo išli u šumu, tako, to nam je bio neki red koji, i tu smo se onda družili, našli se više, kako da kažem, u društvu, pa onda dolazili sa strane i to je bio ta omladinska organizacija. Epo, kroz tu organizaciju smo imali i folklor, neko ko je voleo da igra, pa imali smo ove ko je voleo da svira, šta ja znam. Ja sam svirao onaj prim, da, on je mala tamburica. To sam učio. Ne, sekcije su bile. To I od toga, onda se tu išli smo na priredbe, davali priredbe, pa smo tu zarazivali pare, pa smo onda išli na neku ekskurziju, šta ja znam. To opet je škola plaćala i od to našeg, što kaže, honorala što smo imali,
Mi u to vreme smo mladi bili još, 15, 16, 17 godina. Mi tada nismo smeli da idemo u kafane. Dobijemo batina posle, ako ideš u kafanu. A na kraju sledeću kafanu nismo da pijemo, ne zapiješ. I tako da to nas nije vuklo uopšte. Ne da je vuklo, nismo smeli da idemo. Nego smo pušili malo kradom, on nije, ja jesam. I tako da... Omladina je bila, kao, kako da ti kažem, jedna spona između, kako bi rekao. Imali smo mi idemo, bilo su čitaonice, pa bilo, imali smo neke gdje smo mogli da idemo da igramo bilijar, to je bilo kao neka sala, tu smo mogli smo i da se družimo, nije bilo nešto pod nekom disciplinom, ali to nam je bilo drugo, onda je bilo, igranke su bile ono, isto to je bilo kao subotom, nedeljom, kad je igranke bilo, e tu smo se malo ovaj, onako nalazili. Rekreirali. Svakog dana, ne, kako je bio bioskop. Bioskop, pa onda, prvo, kako se zvalo to, od 6 do 8 i onda od 8 do 10, to je bioskop. Mislim, u bioskop si mogu da ideš. I po 10 kući, nema ništa. E, tek subotom, nedeljom je moglo da se, bilo je igranke, i sad mi kao 15-16 godine nismo imali ni mesta, ni ovi stari nas, morali smo da njih slušamo ti, da si ubaciš ti da ideš na igranku, ne možeš. Stariji su bili iskusni, onda nismo morali jednostavno povlačili smo se, snalazili se, pa kao i sad. Znaš šta je bilo podrazumelo pod bubac? Hajde ovako. Ti mladi, na primjer, iz ove naše ulice, šta ja znam, bilo je, to se zvalo, to sam ja zapamtio, to je bubac bio. U leto kad je, nema ništa da ide se, ide šta ja znam, nego u svakoj ulici bilo po neko drvo veliko, orah veliki, šta ja znam, pa se veže ovako jedna greda i onda se stavi ovi pajvani i opravi se ljuljaška. I na toj ljuljaški obično se devojke koje su malo slobodnije, i momci koji su, ajde da je ljuljaju. E tu se onda skupljale devojke, mladići se skupljali, dvoje uvati ovako kako se ljulja, jedna s jedne strane, s druge strane uvati taj pajvan i ljulja ovu devojku. I ona je slobodna, bila ova Kata Ruzmirana bila slobodna, ne znaš šta je. I onda tu pa se skupi 15, ovako, 20, 30, znaš što. I tu se skupe onda, pa onda tu su upali ovaj, malo, znaš, onako vatra. I tu se ta igra kolo, šta ja znam, svira se malo i to je to. To se zvao bubac. Kako smo se upoznavali? Pa eto tako. I onda tu su došli do izražaja prvo devojke koje su slobodnije, muškarci koji su malo prefrigani, više isplivali na površinu. Kao i danas isto. Neko je slobodan povučen i ništa, tako. Neko je slobodniji i tako. I to je bilo i onda. Ali nije bilo tuče što se tiče toga. Ne. E, posle, znaš šta, onda je bilo tu, prvo, tu nise pilo. Alkohola nije nismo bilo. Nismo pili još, u to vreme još nismo tuče. Pili. I to je, ja se sećam, znaš ti, ova Kati bila je prva, najpametnija je bila i najslobodnija, strašno bila. Baš je pre neki dan. Branka je živa, Jevra je živa. Da, onda Bačan, ne znam, Bačan je živ, taj Aleksandar što je bio, što je svirao. On je zidar. Pa ima nas, kako da kažeš, svi smo preko 80 godina. 40. godište ima nas jedno 80. U to vreme je bilo toliko drugarstva i prijateljstva među nama. Sada to ne može se opiše. Toga više nema. Bez obzira koji si ti zanat. Svi su bili prijatelji drugoj. Svi. Daljom skolar, ja dimničar, ona i ona. Svi smo bili prijatelji drugari. Ja sam dedu 6. januara prvi put videla. On je došao sa jednom ženom koja je mene videla na toj svadbi.
I ona kaže, ja imam jednu devojku, ako samo ako hoće tata da je udaje, ja ću da, je, da odvodimo momka kod te devojke da je vidio. A što je, ja nepunih, u martu sam tek trebala da napunim 18 godina. I ja sam se videla sa njim 6. januara, upoznali smo se, malo smo pričali, kao, eto tako, pričali šta sam završila, a on je bio u Nemačkoj. I drugi put je došao 21. januara da me izvede u bioskop. I on je došao, moj otac njemu kaže, pazi, kaže, momak, ja ti dajem devojku u poverenju, ako joj se nešto desi, ja te po zemljom naću. Tim rečima je moj, bio mi jako otac strog. I mi tu smo se ispričali, smo išli u bioskop, dva put smo se videli. Treći put je, smo se preko, nisu bili telefoni, bila su pisma, onda nismo imali mobilne telefone, pa čak i ovaj fiksni nije bilo. I sad po treći put dođe on kod mene, čestita on meni rođendan 11. marta, pošalje mi bluzu, paket, pošalje mi neku čestitku sa nekim parfemom. Šta da vam kažem, kao, zaljubio se ona. Ovo nam je verenička slika. A ovo je sad kad smo... Eto, vidiš, koliko je razlika velika. Tri puta smo se videli. A, ti kažem. I četvrti put smo se venčali. Ali je lijepo. Niti smo se zabavljali ni jedan dan. Da. Zato smo mi doživjeli 60 godina ovaj brak. Pa 50. Lijepo smo, mislim, proveli brak, bili smo u Nemačkoj. On je 10 godina u Nemačkoj bio, ja 5 godina. Rodila su se deca tamo, živeli ovdje, završili škole. I hvala Bogu, i dan danas mi se lepo slažemo. Ovako je tebe, što sam ja dobar, a ti ne bi bar. Pa ja, onda, da ja nisam dobra, ne bi ni ti bio dobar. Igralo se svega i svašta. Loparice neke, kičkile, te isto što nam priča. Ove, lopte na cure. Šibice smo bacali pod zida, gluvi telefona. Ringišpil non stop je bio, mislim, ja sam sa Ringišpil otišao u armiju, faktički. Tako da je to bilo druženje. Znak raspoznavanja je bila svirka. Znači, tako smo se, društvo, jel? I otprilike smo znali kad koje vreme se izlazi. Da ne zakasnimo i tako. Ja sam najviše volio Stiskavac da igram. Pošto to je... Pa ne, drugi twist je onaj... ne mogu... Taj Stiskavac sam najviše volio da igram. U dvoje. Dame kad su birale su mene i tako da... Ja ću se hvalim, ali to je tačno. Stvarno, sad igra Stiskavac samo s njom. Pa, u stvari, ja sam došla u Dolovu u dnevnice, u nadnice, kako se kaže, 73. godine. Došla sam kod ujaka ovde, išla da kopam, zaradila pare, kupila sebi mašinu i onda sam prvi put njegovu familiju, sestru u stvari, upoznala. I Dolovo mi se sviđalo, prvi put neko mesto mi se toliko svidi da sam stalno maštala da se nekad vratim u to selo. Puno omladine je bilo, svako veče igranke je bilo ovde u centru. I onda sam stalno maštala, ako se nekad budem udavala, udeću se u Dolovo. Ja sam 79. išao kod njih selo da je upoznam.
Međutim, ona zna da će dođem i pobegla. Nije to, otišao sam za Nemačku. Ja. Nisi u Makedoniji se bila. Radila sam u Makedoniji, otišao za Nemačku i tako. I nismo se upoznali uopšte. Ostavio je broj telefona. Moje mami se mnogo svideo kao čovek, kao... Kaže, trebala bi da pišeš ovom čoveku, kao jako je dobar, pošto ja sam imala ćerku, imam u stvari iz prvog braka. I kaže, celo vreme si igrao sa njom, ja mislim da bi bili vi dobar par. Ma ja kažem, nikad se ja neću udam. I odem ja za Nemačku. Posle 3 godine, meni padne jedan dan tako na pamet, što ja ne bi nešto pokušala, dete mi u Jugoslaviji bivšoj, ja tamo sama. I nađem njegov broj telefona i pozovem ga. On je radio u Petroremontu u Pančevu. I on se javio, mi nismo znali šta jedan drugome da kažemo. Samo zdravo, zdravo, ja sam ta, da li hoćeš da se dopisujemo i tako. Tako da je veza naša bila preko pisma i telefona, jel nije? I telegrama. I telegrama u stvari. Ja se odmah slikam, pošaljem njemu sliku, a on malo je bio prefrigani, pa mi sliku poslao 10 godina mlađu. Drugačije, komunikacija nije bilo. Telefoni su skupi bili, jednu svinju smo dali za telefonske razgovore, deveru kad smo se mi uzeli. I tako, 82. 26. decembra, dođem, kiša je padala. I tako on mene čekao, ja sam trebala u 9, tek sam u 11 stigla zbog gužve na putu. I ja ulazim pored njega i 100% sam bila sigurna da je on. Ništa, on se ne okreće, stajem ja sa strane, to je bilo već 23:30 noću. On se okreće, a stalno mi pričao telefonom kad me zove ili telegramom, prvi poljubac će onda da bude. I sad ja stojim i on prilazi i kaže, da vi čekate možda nekoga? I ja kažem, što vas to briga? Jer nisam bila sigurna opet. Pa kaže, ne, ovako pitam, ja čekam jednu devojku, ali ne znam, nešto kasni. Ja sam malo veću sliku poslala. On je stalno, ja sam ga primetila, stalno iz njedra vadio onu sliku i gledao da sam ja to ili nisam. Da niste vi možda Katica? Ja kažem, jesam. I on prilazi, pruža ruku, sad drhti, ja kažem, a kačket nosi. Ja kažem, a gde je taj poljubac što ste mi stalno obećavali? A on se, pa biće, i tako me zagrlio, poljubio, ali to sramno, onako nekako, iznenadio se i on. I tako smo mi došli ovde, samo upoznavanje, dočekali Novu godinu, moj rođendan 1. januara, i kao upoznavanje ja trebam da se vratim nazad, idem kod dete i vraćam se nazad. Kaže on, idem i ja kod tvojih roditelja da vidimo šta ćemo tamo. A vidim, dolaze komšije sa kolačima, sa bombonjerima, sa pićem, sa cvećem. Ja kažem, šta je ovo? On kaže, ja sam svima objasnio i svima sam rekao da se ja ženim. Pa ti svima si rekao, mene nisi pitao da li ja pristajem ili ne pristajem. A kad si udirao glavu na vrata? Pa možda, da. Pa zato si i ostalo. On kaže, pa Natašu kad dovedemo, moju ćerku. Ja kažem, a šta ti misliš da je dovedemo? On kaže, kakva bi ti bila majka da je ne dovede? E to me, ta reč je presudila sve. I tako, proveli smo 40 godina. Imamo, on ima sina, ja imam ćerku. Iz prvog braka imamo zajedničko dete. I da se vrati to vreme, opet bih se uradila. Ja. 67. godine sam upisao srednju školu, Pančevu školu učenika u prirodi, to je bilo zanat. Tražili su Zotari učenike koji će da ostanu posle završenog zanata da rade odmah. I ja sam tako prešao tamo. I kad smo počeli tamo praksu da radimo, svi sednu za stolom da doručkuju, recimo. Ja jadan uvatim maglu i sklonim se, pobegnem. U garderobu gore, negde se preslačimo. I to primeti jedan moj drugar. Mirković Đura, nažalost pokojni, prošle godine umro. Stari je godin dan od mene i... I on mene, Dule, šta je ti? Šta bega stalo sa doručka, šta? A rekao, nemam šta da ponesem od kuće, nemam ni da kupim, nemam ništa. A bila onda i menza i kiosci tu u firmi. I dobro, ništa on. I on ode kući i ispriča njegove majci. Da ima drugara koji nema... A njegova matica je Hrvatica. Da, nema u školi... Mislim, na praksi sada jede, da doručkuje.
I ona kaže njemu, znaš šta, ja ću tebi spremiti doručak i za njega i za tebe. I tako je on donosio svaki, recimo, drugi dan praksu, kad smo imali uvijek doručak i njemu i meni. I, mislim, što ću da kažem, šta je drugarstvo, tako je, znači, godinu i pol dana me je hranio, faktički. I ostali smo dobri prijatelji. Dan danas. Međutim, kažem, prošle godine preminuo i... Mi se uklapamo, mi smo stalno na fejsu, društvene mreže pratimo, koji ovi mladi, slikanje izbacujemo. Šta ja znam, meni je to nešto normalno. Ne valja previše biti deca, ne valja te igrice, zna se šta može, šta ne može. Ali ima dosta i poučnih stvari u tome. Isprobavamo recepte, šaljemo. Tako da te društvene mreže, ako ih koristite na pametan način, da ne ulazite u neke situacije koje mi možda i ne znamo toliko kao mladi i ne treba ni da znamo, ali nije to ništa tako dramatično. Ja sam drugaricu pronašla u Australiji sa kojom sam bila u osnovnoj školi. Do četvrtog razreda i na društvenim mrežama sam prepoznala sliku koju ona poslala kao da li hoću da je prihvatim. I tako sam stupila sa njom u kontakt, pa onda sa njenom sestrom, pa se to proširilo još druge drugarice koje ima jedna u Americi, jedna u Austriji i Švajcarskoj. Tako da to je jako, jako dobro. Onda smo upoznali njihovu decu i oni moju i to je, mislim, isto je to, te društvene mreže su za to plus. Kažem pravo, sada i ranije je velika razlika između druženja i deca, i ljudi, i stari ljudi, i sve. Mi kao deca nismo imali ove sve mogućnosti koje sada postoje. Ali je bila lopta, krpenka, loparica, To je bilo nama i mi smo se družili, voleli smo jedno kod drugu kad idemo. Igrali smo truli kobila, čule, kockali smo se sa, sa dinarcima, to smo nek se zvali pengeši, kule pengeši. I to je nama bilo jako lepo, čuvali smo jagance po utrinama. I jedva smo čekali da dođe razgup, da mi možemo da idemo slobodni, da smo ceo dan u tim poljima i jednog u drugog. Onak su devojke, zajutra išle na Moravu, išle su uveče. Tu moju Moravu mi imamo sada u Dolovo. To nam je bio svega da vidimo, da li da je nešto kažemo ili da nam nešto kaže. To je toliko bilo. Jedva smo to čekali da dođe to veče, da se bili onda mi pričamo malo sa tima devojima. A sadašnje vreme, sada su svi zajedno, svi jedno drugom sede u krilo, nepristojno. Bile su oprle, su bile pupci i bile su ljuljaške. Kada dođe Bela nedelja, onak se pravili ljuljaške i išli smo. Bela nedelja kaže da se cepa kecelja, jer to se cepa s onim konopcom kad idete devojke more. I tu smo igrali, tu smo igrali, sedeli do neka dobro, babe, matere ne vodu kući. Tako, posle mi kad se vraćamo kući, onak mi pesmu idemo, ne idemo nuskućeni, idemo putom i pevamo, nikoga ne vređamo. I ima koji su stari ljudi, otvore prozor da čuju, koji su momci lepo pevali i lepe pesme. I oni su oni da čuju, da idu, kaže, ovo idu momci sa buksa. Nije bilo tako dom kulture, bile su kafane i bila je ovde kod Štiklerena sala, ti smo se mi tu uskupljali i ovde kod Divne Jančine, ovo naše što je griota, što je to sve izgorelo, porušilo i sada bio i bioskop, tu se prvi bioskop kod nas otvorio u njenu salu, tu je i bioskop i priredbe, da li smo išli na takmičenje. Bio sam igrao sam u folklor, bio
pevačko društvo, bio sam i pevačko društvo Crveno, pevačko društvo Omo. Tako smo mi provodili te naše dane. Ja sam sad 81 godinu, ali nisam ništa zaboravio. Sve mi to stoji. I gledimo u našu decu, sad je ovu uzimku, koju imamo, sve to nije to. Ja mislim, ne moram da vidim ja u pravu, ja mislim da nije to pravo, da je puno pravije bilo naše Žikino kolo, pobodi kolo, jedno te naše vojvođanske igre. Ovde u Dolova je bio jedan Nemac, električar, koji je bio u to vreme super, najbolji u okolini električar. Ja sam bio kod njega učenik i on je bio i kinooperater. Išao sam u svim bioskopima po Beogradu. Mi svi smo bili po kinokabinama da vidimo kako, šta je, sve to. Međutim, ja sam već i radio ovde. Ja sam radio kao kinooperater, ali nisam imao diplomu. A kod majstor Walter, on je otišao za Nemačku i ja sam ostao sam. 13 godina sam ja radio kao samostalan kinooperater. Kad su čuli da je imao bioskop, to je grunulo i stari i mladi. To je neverovatno, nije moglo da stane u sali. Naprimjer, mi smo imali festival ovde u Dolovo. Onako je bilo naroda, nevjerovatno. Nevjerovatno, to je ko je organizovao Dom kulture. To je nešto bilo na visokom nivou. Banja Pažnja! Banja Pažnja! Prvo je bilo informisanje sela preko Tobošara. Preko Tobošara. Zatim je bilo preko ova mesna zajednica imala svoje boktere, se zvali ljudi, koji su biciklovima išli, zavisi šta je tražio predsednik mesne zajednice. Ova razgasna stanica postavljena je sa namerom da se pomogne poljoprivrednim proizvođačima. Svako večer od 17 časova informisao sam poljoprivredne proizvođače u kojim potezom sutra se radi. Sva obaveštenja koja je imala mesna zajednica, ona je donela meni. Oni mene donesu i ja preko razgovorne stanice za minutu celo selo zna. Jer u selu sam imao 36 zvučnika. Banja Pažnja! Ranije je bilo, na primjer, čuvar svinja. I sad sa onim rogom on svira izjutra, ovi svi isteraju krmače, nazimad i sve to, to se ide na pašu. E sad, kad se vraća s paše, neka krmača ide sa nekom drugom, pa ne ide kod svoje kuće. Oni trču odmah kod mene ovde gore, daj, molim te, moj trkoti, daj nam obavesti, krmača mi ne došla kući. Isto tako, ne dođe krava kući, evo trči kod mene da mu javim da krava mu nije došla kući. Znate, to je sad, kad sad kažemo, sad je to stvarno, to možda bude i smešno i ne, ali nije. Ali to je bilo ozbiljnost. Ova razgasna stanica nije bila samo za Zemljoradničku zadrugu, nego je bilo uopšte za celo građanstvo. Ako su bile svadbe neke ili šta znam ja, isto dođe da kaže da svadba tada i tada i šta znam ja. Eto, to je bilo mnogo stvari koje ja sad nisam ni zabeležio ovde. Ja sad kad razgovaram, sad se sećam svega toga. Kada je bilo u 5 sati da ja palim stanicu, oni već su došli. A mogli su čuti od svoje kuće, ali oni su došli sve oko mikrofona. Pa nije bilo drugi način, jer nije bilo televizora, nije bilo ništa. I onda ljudi se skupili, na primjer, mi smo se skupili po 60-70 mladića i igramo lopte na cure.
znate? To je celo taj krug od 6-7 ulica, oni su svi znali da na to mesto se igra to. Mlad, sa mladima, kad sam sa mladima, sam mladi, mi se svi to, svi mladi, što da nisam. Nemoj o tome nikada misliš o starosti. Dobro, ne brojim godine, samo ne. Nekako. Ne. Ja o tome ne razmišljam ovdje. Ne? Ne, uopće. Ne, tako uopće. Mi po familiji smo odnali gdje ima devojaka i gdje ima momaka, ili po špicnamenu. Eto ovaj koti, to mu špicnamen. E, recimo, ona ima 5 čerke, ona ima 2 sina, ona ima toliko, razumeš? A ovdje je bilo to u moje vreme, korzo s jedne strane, s druge strane. Tu smo se našli, pa bile su igranke, znalo se da ima više devojaka. Tu se spravi ljuljaška i narod se skupi, momci se skupu tu. Bilo je, koji su svirali, pa imali smo ovdje rumunski taj, kako, Ion Krijange, to je bilo fanfara, to se zvala. Ovdje je bio jedan tamburica, kako mu, on je svirao, no, neki stari, mogu se setiti, Srbin, koji je imao njegov orkestar. Tako da, imalo je tu opet tako skale. Nije da nije imao. Pa vašari su bili. I to, epa, i onda je bilo devojko, kad na 1. maj smo išli dole, u onaj vrak, kako se zove, u šumu. Tu je išlo, 3 dana se išlo. Imao sam brata, on je držao te konje kasače. To znam dobro, to je skup sport i, boga mi, težak. E te kasačke, to je bilo na onaj kraj sela, tamo hipodrom se zvao. A ovdje gdje ovdje, to je bilo Nino sakupljanje, pa sam se i ja skupio pored brata. Ja malda nisam ja volio te kasače toliko. Nego tu gdje je ovo izgoreno, taj dućan što je bilo. Tu je bila jedna prostorija i oni se skupili tu. Bio Čika Milenko, on ima sina Mosto. On je bio kao stariji i on je vodio taj klub. Bogom bi bili su dosta i bili dosta konja u dolovo. Moja žena je došla, ovdje se doselila u selo, iz Kučeva, ona je Vlajna. I ovdje sam je upoznao, ona iz druge ulice kod mene, i ja tako tu sam prošao, pa sam eto, upoznao me i tako. Sam se i oženio i to je to. Dogovorilo se, neke su došle u centar, pa tu, pa ovamo, pa namo, tako da je bilo tu uvijek ta komunikacija. Da možda se, kad si teo, kad je tela i devojka i kad je teo, lako si se našao. Nije trebalo pismo, nije trebalo ništa. Lako, lako, jako. Znaš, tako i sad. Sad eto taj internet i to, a inače. I sad isto tako se nađu deca, vidim ja. Ja trenutno sam tako sam, živim sam. Jer, eto, sinove nemam, čerke mi se udale i onda ova mi čerka ode. Starije u ovu ulicu, Borisa Kidića. I ja sam tako sebi nacrtao, ne bih teo da smetam. Starost kad dođe, on je malo smešna. Idem kod njih, dođu i oni kod mene, ali ja više idem. Da kažem, nekako sam u dobrom stanju. Kažu, me pitaju, kako si jako dobro? Pa kako? Ja sam zadovoljen. Sada tražim ove godine da budem nešto ekstra.
E, dobro. Sad uzmeš plavo-belo, pa ćemo da krenemo prvo od pozadine. Znači ono što je dalje tamo, prvo to, pa ćemo posle prve planove da radimo. E, sad probaj. E, vidiš kako ide. Brže odmah. Sad. Idemo brže malo. Vidiš sad, kad se osuši to sve, onda uzmem belo. Pa pije oblake kad hoćeš, vidiš kako se vrtiš, dobija se. Em se ujednači boja, em se, evo, probaj da vidiš. Vidiš tako. Dobiš se drugi sloj boje, ujednači se i dobiješ lepo. I zato uvek se prvo radi tamnije, pa onda se posle, ja gledaj, napijem s ovom sad kad ovdje, i kako se lepo. A kada ste vi bili mladi, kako ste vi saznavali novosti o drugim ljudima, njihovim životima? Pa, obično smo imali druženja. Sastajali smo se tako društvo, pa smo onda pričali. Pera kazao ovo, Pera, Đura rekao ovo, a obično u tako nekim uzajemnim međusobnim razgovorima po komšiluku i tako. I onda smo prisluškivali stariji kad pričaju, kad razgovaraju o nečemu, o tako. A gde ste se vi to družili tad? Pa najčešće u omladinskom klubu, u Domu kulture. I uveče smo obično pravili tako sedeljke po ulici, skupimo se više dece. Nekada smo pravili čitave igranke. Imali smo one stare gramofone, neko na baterije, neko na struju, tako. I onda smo pravili igranke, jednostavno smo se družili. Čak smo pravili razno razno takmičenja, pevanja, recitovanja. A kako ste razmenjivali poruke i dopisivali? Obično je to bilo direktan kontakt. Nismo ničim mogli da šaljemo kao sad što tip, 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 tip i gotovo. Već smo morali direktno. Naprijed, kaži Peri to, kaži Sneži to, kaži... Onda smo poručivali jedan drugome da prenese i da o, ej, poruči, naprijed, kako sam ja, Sneži. Ja sam preko Jovanke, uvek sam naravio, onda kažem, ej, Jovanka, kaži Sneži da večeras izađe ili da vidi tamo ili da se nađemo tamo ili da se vidimo tamo i tako. A ta Sneža, ko je to? E, pa sad mnogo hoćeš da znaš, ali ja, ako već hoćeš da znaš, to je moja sadašnja supruga. Ja sam je video, zapazio sam je gde je sad disko klub, onda su to bile igranke. I onda sam isto preko komšinice rekao njenoj sestri i komšinici da mi se ona kao sviđa. I ništa, na tome su one otišle kući i na tome se i na sljedeće subote je dolazi komšinica njena. Kaže, e, pristala je Sneža, kaže, sviđaš si ti njoj, e, dobro, a ja narasu kukvasa, znaš, onda posle. Te, on, tek onda sam se uplašio, nisam znao šta ću, kako ću sad, znaš, o čemu se sad, kako, tako. A sad je lako, hoćeš, nećeš. Ono, moraš lično da gledaš u lice, da kažeš, i onda to treba više hrabrosti, više... više snalažljivosti, više mašte, moraš na prije nedelju dana da se pripremaš šta ćeš da pitaš, kako ćeš da kažeš, kako ćeš da pristupiš, sam pristup taj da se ne obrukaš, da se ne zbuniš, da se ne, da to bude, da ima efekat, znaš, da. A kada ste vi bili mladi, ko su bili popularni ljudi u vašem životu? Pa mi kao mladinci, onda smo se trudili da se pokažemo pred devojkama, tako. Neko je igrao fudbala, neko je dobro pevao, neko je dobro recitovao, neko je ovako dobro pričao. Hajde, je došla Joka? Joko, izvoli Joko. Hajde, dođi ovde. Dođi, sedi. Tako. A jeste vi nešto trenirali kao mladi ili neke igre koje ste igrali? Pa ja sam počeo prvo rukomet. I ja sam prvi registrovani golman u Dolovu rukomet kada se osnivao i kod Gorana Čojbaša postoji još moja registracija pod brojem 1.
Najčešće što slikamo dolovu su neki objekti koji nestaju polako. I meni je žao. Od takvih, jedan objekat koji je dolovo imalo, koje danas više nema, to je jezero koje je postojalo u dolini. Pošto dolovo ima dve doline, ima sedam brežuljaka kao rim i svako ima posebno ime. Mi se nalazimo na bregu, Beli breg koji se zove. A jezero je rađeno u obliku stare Jugoslavije. To je kompleks spomenik palim borcima. U jednom delu je bila Morava. Ona je imala svoju namenu. Nije ona slučajno rađena. Imala je tri šipke vodoravno i na tim šipkama su obično sedeli momci. A majke su slale čerke, udavače, po vodu. Onda su one imale obranice, se zovu, koje stave preko ramena i na oba dva kraja se stave po ili kante ili kofe, vedre i onda su dolazile po vodu. Tu i onda su momci kibicovali, dobacivali i tako se vršila upoznavanja i tu su nastajala mnoga poznanstva koja su posle prerasla i u brakove i tako je. Isto se to dešavalo i u omladinskom klubu gde je bila fotolaboratorija. Bile su igranke. I obično su dolazile devojke i tako, momci, i posle plesa i onda se dogovaralo. A bile su pored prostorije gde su bila fotolaboratorije i to je bilo kao tajno skrovište za tako za mlade parove koji su upoznavali i hteli su da nastave vezu i tako. Iz te laboratorije izašlo puno današnjih brakova koji su veoma uspešni. Tu je odmah osnovna škola stara i mi smo odlazili za vreme velikog odmora i kupali smo se kao deca. Mali učenici. Ovde i bila je skakaonica gde se vršilo skupljanje omladinaca uveče, momaka i devojaka. Onda je pokojni Mile Džeger, on je svirao gitaru i još to dusto i onda se tu okolo na toj ogradi se sedelo i tu i dole ispod i tu se pričalo i igralo i to jezero je bilo jako bitno za selo. Na primjer, mi kao deca, kada smo se vraćali sa njive, pokojni Branko Dasa stane tu sa traktorom, s njive, mi svi poskačemo i okupamo se lepo fino i dođemo oprani kući. Tu smo sedeli okolo, gore na toj skakonici, tu su svirali gitare i okolo dole, tu sve je bilo druženje okolo. A ovde je bila ta Morava koja je služila za okupljanje i da dolaze devojke udavače po vodu. Ovako, ja sam još u osnovnoj školi počeo da se bavim, to je negde sedmi razred bio. Došao je da predaje likovno akademski slikar Ilija Pandurović iz Beograda. I on me malo zainteresovao, počeo je da drugačije radi nego do sad što se radilo. I prvi radovi koji su bili, to su bili za jednu priredbu potom 29. novembra na Bini Pozornici, radio sam grbove svih republika naših. I interesantno, dolovo je imalo jednog slikara Naivca Vasica, koji je bio samouk, ali je soboslikar bio, koji je po sobama radio za vrlo male pare. I ja kad sam video kod Radivoje Dragana te slike, mene je to prosto sam bio ošamuć, ja sam hteo. I to me je natrlo da se ja upoređujem sa njim, da li ja mogu tako nešto, da li ja da probam. Pa smo posle nastavili sa direktorom današnjim Miroslavom Prvuljem, doktorom slikarstva i vejarstva. Sreća što je došao on za upravnik u Domu kulture, velika sreća da smo nastavili i snimili smo po celom selu sve te radove koje on imao, a veliki broj je uništen. Jer su ljudi jednostavno to prekrečili, nisu davali neki značaj tome, a ima nekoliko vrlo, vrlo očuvanih. Pera
mučka, farbu bučka i bez ježe prska tačke. Kreči sobe mu strevalja, alat mu je iz Nemačke. Priča priče, svi se smeše, kažu Pera baroniše. Svako Peru ispoštuje, al niko Peri ne veruje. Na motoru juri zeca, na bunaru ribe peca. To je, ima bunar tu u dolini i to je voda i tu su ribe, u, to je bila bara, pa ostao sad bunar, zatužilo. I ja uzim pecaljku i pecam, pa šta je rekao, pecam ribe, pa u bunaru, pa u bunaru, a ribe u bunaru, jer tu je voda duboka, nema di i drugo, znaš. Mam te ne da sam uzim da ih vadim sa merino, a ne, ja pustim udicu i vadim ribe. A ja motor sam vozio u detinjstvo, stano vozim motor. I kad niko nije imao, ja sam onda imao u ono vreme, znaš, i tako da sam proveo vek jako dobro. Od kraljice engleske kreči, najgore bolesti zna da leči. Kažu ljudi, nije realno, pera priča nadrealno. Da, to ti je. To ti je ovaj, pesma, ja sam mu to pričao, jer ja sam kretio baš kod Elizabete, to ti je u Laducu, u Liteštajnu. Bec kočnice u mestu koči, golim rukama lava zaskoči. Kaže, idem ti ja, vozim kamion. I teram brzinu, jurim, žurim, čeka me devojka koja čuva kravu. I ja, gaz i gaz, kad ja zakočim, nema kočnice. Krava ispod kamiona se sagla i otišla, tako sam i ja prošao. Čića mića, gotova priča. Kukuruze kopa, dve motike drži, nema ripera što ga sunce prži. Ja sam jak, ja sa dve motike kopam, znači, uđemo tu kad je pre se kopalo, na dnevnici. Bilo je 1500-2000 dinara u ono vreme kao sad. Isto samo što je bilo druga para. Sunce prži, nema ladovine, nema ništa, a gazda te tera da radi. Sira koliki trava i sad udri. Ja uzim otike dve i kopam i cepam vrću i odem na kraju, sad sedneš na kraju, čekaš da oni izađu. Onda ja im pomognem, kom pomognem. Naprimjer, devojki neki ako je tamo, znaš, koji se udvaraš, onda im pomogneš. I tako je, tako smo mi provodili lepe dane. Pera mučka, farbu bučka i bez ježe prska tačke. Kreči sobe mu strevalja, alet mu je iz Nemačke. Pera mučka, farbu bučka i bez ježe prska tačke. Kreči sobe mu strevalja, alat mu je iz Nemačke. Da li mi violina, ali nisam hteo. Hteo sam nju.
Ja i moj pokojni brat smo svirali svadbe, seoske svadbe, veselja. Ispraćaju vojsku. Pa tako znamo. Rođendane. 29. novembar, nova godina. Nikad nismo bili slobodni. Uvijek smo svirali, znači nismo se provodili, nismo radili. On kad uđe sa harmonikom, to je svadba, aj zdravo. I onda on je zahtevao, ali je bio skup harmonikaš. Međutim, ovaj svira, njemu šta daš, on svira. A ovaj te otpeva on. I onda te peva, pa peva. Daj, daj, zna sve da peva, samo neće, sad se pravi pravi. Ovo je bio najskuplji harmonikaš. Ovo je bio najskuplji moler u celom dolu, a kad uradi, uradi, znači stvarno posao. Kajte, mi smo uvijek bili drugari, prijatelji. A znaš šta znači na te bavu? Kad on sad peva o meni. Kad peva te. I onda on se u moje ime govori. Ja u Đuru, a rasi mi Lola, razumeš? Da. I se u moje ime, pesme. Kad počnu tri, četiri, onda on svira, peva, pevačić. I ovaj bije po stalu, plaša u čoša, koji se... Bebem ti, mamu, šta me gađeš, nemoj mi sad te zakoljati. Ja, no, ja, ja. Tu bile reči opasne, kad pogledam, znaš, ali nije bilo, a bilo je i toga. Sad, on, na primjer, ja vrazim plaću prste ga, on uđe pa baci pepeljar u mene. To su bile, kako ti kažem, interesantne stvari. Ne, i on ti je telo, ljubi popet po srnu devojke, a onda kaže, jel, Terzo, kako dalje, dalje popet znao. I moja mama je piljarila, radila je tu ambulantu kod nas u Dolovu i onda je piljarila, kupovala jaja i pripodavala, kao što i sad se radi na pijaku. Išlo mu na mora peške, to 8 km, pa kupi tamo, zaje znam za koliko, kad dođe kuć, ja sam bio mal. A ovaj deda i otac i tu komši, oni igraju karte, zvala se trompe. Znaš, igraju karte, ona donela jaja, umro, si noce, ko mamo, daj mi neko jaje da popi. Ja sam volio da pijem jaje. I ona uzmi i da mi jedno, znaš, uzmi da sad pet, to treba da broda. I ona mi dala, rekao, a popio si, dala si mi ovo smrdi. Oni, popio si mučak, mučak. I tako se mučak. Oči da me pušme, oni, kaj se mi ovi. Popio si mučak. Ja i Juri, mi živim i od ja se mi. I zato si pjera mučak. Zato sam pjera mučak. Zato sam popio kao mučak. Mučak je. Ovo naše dolovačko kolce za dolovke i dolovce. Deja Rakinovo kolo svira, Slobu Terzu on u dušu dira. Beli Breg pozdravlja Malicu, Deja svira našo Slobižicu. Sloba Terza master pivo toči, posle petog on na noge skoči. Hajde Slobo ti kolo povedi, vodi kako srce zapovedi. Ajde Slobo, kolovođa budi, pa povedi ti što više ljudi. Ajde kumo, ajde i ti kume, zaigrajmo kolo sve do male šume. Ajmo nazad, svi do centra sela, pozdravimo usput dva Jasena bela. Thank you.
nema više.